Pitam se šta su nam spremili? Oho! Wow, to je čokoladna flaša, cool! Lilian, a šta je kod tebe? A kod mene žele sa ukusom Huba Bube, moja omiljena žvaka. Janice, ti počinješ? Dobro, ili možda hoćeš ti? Dobro, ja ću. Odlična ideja. Sad ću da probam. O, kako je teška. O, slomila sam flašu. To je stvarno čokolada. Prelepo, baš mi se sviđa. A sad ću probati bombone unutra. O, da, obožavam M&M's. To je jako ukusno. Hoćeš da razbiješ flašu sa ovim čekićem? Odlična ideja. Sad ću da probam. Udarac. Da, sad imam puno čokolade i bombona. Divno. Probat ću malo čokolade. Divno. Imam toliko čokolade da mogu smisliti milion načina kako da je pojedem. Mogu ovako i ovako, pa čak i tako. Super! Baš mi se sviđa. Još malo. O, ne! Pogodila si me u lice? Izvini, hoćeš da ti dam svoju čokoladu? Naravno. Hvala. Super, čokoladu sam pojela. A sad ću pojesti bombone. O, da, savršeno. Ješću ih ovako. Napunit ću usta bombonama. Da, uspela sam. Oj, Janice, to je nekulturno. Uj, ne mogu da gledam to. Ali to je jako ukusno. I pojela sam sve odjednom. Ti tako ne bi mogla. Dakle, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Wow, to izgleda jako dobro. I ukus je super. Jako mi se sviđa. I stisnut ćeš što više. Prelepo. Želim da pojedem sve do kraja. Ništa neću ostaviti. O, da. Još. I još. Je li ostalo još nešto? O, ne, prazno. Ajoj! Lilian, možeš li da paziš malo? Pogodila si me u glavu. Ups, izvini, Janice. Napravit ću veliki balon, vidi. Da, veliki je. Sad ću ga probušiti. Biće glasno. Eto ti. Ups. Šta? Ne, šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Uj. Janice, to nije smešno. Baš si bezobrazna. Wow, to je moja omiljena čokolada Milka. Obožavam je. Liliana, šta je kod tebe? Ja imam Huba Bubu. To mi je omiljena žvaka. Zadovoljna sam. Ja ću da počnem, jel mogu? Probat ću prvo čokoladu. Miriše baš dobro. Kakav je ukus? Prelepo. Zadovoljna sam. To je keks u čokoladi. Sad ću ga probati. Oduševljena sam. Obožavam sve sa čokoladom. A šta ako da spojem to? Biće super. Stavit ću što više keksa. Da. I pokrit ću sa čokoladom. Posle opet kolači. I opet čokolada. Da, gledajte. Napravila sam čokoladni sendvič. Lilian, hoćeš da probaš? Da. I šta je to bilo? Prevarila si me. Baš si bezobrazna. Neću ti dati. Ova čokolade samo moje. Jel ti jasno? Obožavam čokoladu. To je najlepša hrana na svijetu. Kako odvratno. Oduševljena sam. Lili, što sediš? Hajde, probaj svoju žvaku. Odlična ideja, sad ću da probam. Uzet ću prvo ovu žvaku. Izgleda baš lijepo. Sad ću probati. Wow, ukus je super. Znate šta? Došla mi ideja. Bacit ću sve ove žvake u usta. Odmah sva pakovanja. Da, tako je. To je jako ukusno. Još malo. Eto. A sada mogu napraviti balon. Uspela sam. To je bilo zabavno. Dakle, nastavit ću degustaciju. Imam još ovakvu žvaku. Sad ću je probati. To je još ukusnije. Poješću odmah sve. Da, to je mnogo ukusno. Gledajte kako se žvaka razvlači. Super.
Janice, vidi! Uzmi to! Dobro, samo požuri. Sađu! Ukusno! Hvala što si mi pomogla, Janice. Jela si me za prst, Lilian. To je bolelo. Skloni se. Ma daj, to je bilo smešno. I ostala je još šećerna vuna. Ona se isto pretvara u žvaku. Sad ću je probati. Baš ukusno. Obožavam šećernu vunu i žvaku. A tu je 2 u 1. Divno. Sad ću napraviti kuglicu od vune i pojesti je. Da, blago meni. A mogu jesti žvaku svaki dan. Super! Žvaka je najbolja hrana na svijetu. Divno. Ja, Lilian, samo ti možeš tako da se raduješ žvaki. O ne, zamrsila sam se u žvaki, šta da radim? To je smešno, Lilian. Baš si smotana. Pomozi mi, Janice. Ne mogu da se oslobodim, šta da radim? Ja ne mogu, to je jako smešno. Wow, ja imam čokoladni kakao od Nesquik. To će sigurno biti jako ukusno. Liliana, šta je to kod tebe? A kod mene je prašak od Stardust. To je jako dobro. Ko je prvi? Ja, slažem se. Baš mi je drago. Jedva čekam da probam. Probat ću prvo zelenu teglicu. To je ukus jabuke. Zelena žvaka. I balon je zeleni. Super! Došla mi ideja. Sad ću napraviti na stolu uzorak od praška. To će biti jako lepo. Koristit ću zeleni prašak, zatim plavi i roze. Odlično ti ide. Lilian, to je super ideja. Da, i meni se sviđa. Biće jako lepo. Gledajte, to je jednorog. Baš je sladak. Janice, ti to ne možeš napraviti od čokolade? Blago tebi. Dobro, sad ću probati svoj kakao. Sigurna sam da će mi se dopasti. Treba mi kašika. Prvo ću probati jednu kašiku. Jao, kako suvo. Zakrsnula sam se. O ne, moj jednorog. Janice, šta si uradila? To nisam ja. Kakao je kriv. Došla mi ideja. Sad ću napraviti sebi pravi kakao. Dodat ću malo praška u mlijeko. U stvari, znate, imam previše praha, tako da bolje sipam mlijeko u ovu teglicu. Da, tako je. A sada zatvaram i mučkam. Da, tako je. To je bilo zabavno. Vreme da probam to. Slamčica i... Wow, znala sam da će to biti jako ukusno. Oduševljena sam. Janice, pokvarila si moj crtež. Sad neću ni da jedem to. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro, drugari. Ćao, ćao!